Marica Mihajlović, koja je optužila doktora opšte bolnice u Sremskoj Mitrovici za smrt svog novorođenčeda zbog nesavesnog i brutalnog postupanja prilikom porođaja, otvorila je Pandorinu kutiju. U našem programu juče mogli ste da čujete potresnu ispovest Jelene Ivković iz Rume, koju je 2022. porađao optuženi akušer Marko Maksimović iz Sremske Mitrovice. I njena beba preminula je zbog komplikacija tokom porođaja. Akušarsko nasilje prijavila je policiji i Vranjanka Snežana Jović, koja se porodila 16. januara, a zdravstveno stanje njenog deteta je ugroženo zbog povrede mozga. I sad se otvara to pitanje, šta se dešava u porođajnim salama? Šta je do sada u slučaju doktora iz Sremske Mitrovice utvrdila inspekcija Ministarstva zdravlja? O tome, ali i svim ostalim aktuelnim temama iz sektora zdravstva, ovoga jutra razgovaramo sa mojom gošćom, ministarkom, profesor doktorkom Danicom Grujičić. Dobro jutro, dobrodošli i mnogo vam hvala što razgovaramo na ovu temu. Oglasili ste se povodom slučaja Marice Mihajlović, izrazili saučešće majici, naveli ste da je akušersko nasilje nedopustivo i da vrlo brzo očekujete rezultate unutrašnjeg, spoljnog i nadzora inspekcije ministarstva. Dakle, koje informacije nove imate do ovog jutra, do ovog trenutka? Urađeno je unutrašnji stručni nadzor, vanredni, koji nije dao svoj zaključak. Naime, kolege koje su radile stručni nadzor su tražile da se svi koji učesnici, uključujući i načelnike odgovarajućih odeljenja, svi prisutni za vreme porođaja, daju izjave. Oni su dali izjave, inspekcija također nije dala svoj zaključak, danas im je dala rok da dostave praktično sve te izjave i onda će inspektorka Ministarstva zdravlja dati svoje mišljenje, ali ono što uvek treba uraditi u takvim slučajima jeste jedan objektivan spoljašnji stručni nadzor. Republička stručna komisija za ginekologiju i akušerstvo se izjasnila da je potrebno da se to uradi. Na osnovu spiska nadzornika koje radi za sada po ovom zakonu komora, određuje se tri nadzornika koji će otići i oni imaju dve nedelje vremena da napišu svoj izveštaj. S druge strane, videli ste da je kolega priveden i da će biti pokrenut nekakav postupak. Znači, ja se za sada o detaljima same istrage ne bih izjašnjavala dok ne budem imala kompletne informacije. Ono što je bila je i antikorupcijski tim je izašao na lice mesta. Oni su smatrali da treba uraditi još nekakve analize i ja ću gledati da se to završi u toku ove nedelje. Tako da ću definitivne informacije, sve detalje imati tek onda kada dobijem zvanični izveštaj iz spoljašnjeg stručnog nadzora. Da li je sve rađeno po pravilu? Nije. Bilo je ljudi koji su se potvrdili ovo što je rekla, čak zaposleni koji su potvrdili ovo što je rekla porodilja. I evo još jednom, zaista je tragedija. Komplikacije se uvek dešavaju. Kad god imate nekakvu intervenciju, jeste da je trudnoća jedan prirodan, da kažem, prirodno medicinsko stanje. Međutim, uvek može da se desi komplikacija. To je razlog što su, recimo, Česi ugasili sva porodilišta koje imaju manje od 300 porođaja godišnje. Sremska Mitrovica ima više od toga, znači iskusni su ljudi, ali uvek može da se desi komplikacija. I naravno, kada se desi komplikacija, najbolje je naravno sprečiti. Ali ako se već desi komplikacija, onaj ko radi mora zadržati apsolutnu mirnoću, ne sme podleći panici. Šta se tačno tamo dešavalo, to ćemo znati tačno kada se bude izjasnila i spoljašnja stručna kontrola i onda mogu da kažem sve informacije. Znači, bilo je tako, tako i tako. Malo se razlikuju izjave različitih učesnika u celom tom događaju. Vidjet ćemo. Da, dobro, to je sve logično da svako vidi situaciju na neki svoj način. Još uvijek traje nadzor i ne mogu sad da ja prejudiciram krajnji zaključak. Da ne prejudiciramo zaključak i da ne budemo nikakve ni mi sud, ni vi svedok, ni bilo ko sudija. Dakle, sve ćemo saznati i verujem da će se raditi to transparentno. Ali ono što jeste činjenica je da u javnost izlaze u poslednjih nekoliko dana, evo i juče je bila u mom studiju devojka koja se porodila 2022. godine i kako kaže nije ovog uhapšenog lekara prijavila jer joj je dete 3 meseca bilo u Novom Sadu sa teškim oštećenjem mozga, rođeno sa ocenom 1. Ona doživjela traumu na porođaju i imala je potrebu da izađe u javnosti da kaže šta je to što je se desilo. I ne mali broj puta slušamo priče, ne u javnosti, ali u krugovima i vi ih znate i ja ih znam kako je neko prošao na porođaju. I nije mali broj žena koji će vam reći, a neću se porađati više, dosta mi je bilo ovo jednom.
kad kažem ne mali broj, sigurna sam da je mnogo veći broj onih koji su imali lepo iskustvo na porođaju, s obzirom na to da je rođeno 60.000 beba skoro u jednoj godini. Ali šta treba da uradimo da bi žene od porođaja, posle porođaja, govorile o lepim iskustvima, da bi izašle pre svega žive i zdrave sa svojom bebom? Šta je to što kao društvo, vi kao ministar, kao država, šta možete da napravite da ove situacije, dranje na pacijente, dranje na porodilje, odnos koji sam sigurna da vi nemate prema svojim pacijentima, jer smo mi mnogo puta pričali sa pacijentima sa kojima vi radite i vrlo dobro znamo svi kakav odnos vi imate prema ljudima koji su u situaciji ugroženog života, straha i tako dalje. Najlakše je izrati se na nekoga. Tako je. Šta se radi sa lekarima koji brukaju vašu profesiju? Ovdje je napravljeno nekoliko grešaka. Pre svega, kada se već desila komplikacija, smatram da je kolega i da je uopšte dežurna ekipa apsolutno morala unutar sat vremena da obavesti direktora bolnice, koji je inače ginekolog, šta se desilo. S druge strane, unutrašnja stručna kontrola je trebala da bude sprovedena sutradan, a ne tek kada su se pojavile informacije na mrežama. Znači, ne možemo čekati na mrežama, moramo sami reagovati na neke komplikacije. Moglo je da bude sve u redu. Znači, ako se desi neki incident i Ministarstvo zdravlja će sada izdati odgovarajuću instrukciju da ukoliko se desi neki neželjeni incident, neželjeno medicinsko događanje, obavezno direktor ustanove mora biti obavešten unutar jednog sata. Ja moram biti obaveštena kao ministar unutar dva sata. Tako da, pre nego što izađe na mrežama, znamo zaista šta se desilo i da imamo prave informacije o tome. Nažalost, kolege su čekale da prvo pukne po mrežama i onda vi imate utisak da se nešto zataškava. A zašto mislite da će se to promijeniti? Jer kolege štite jedni drugi, je li tako? Pa dobro, to je normalno, ali postoji granica te zaštite. Ko očekujete da bi trebalo da prijavi prvo direktoru, pa onda unutar sat vremena? Pa oni koji rade toga. A direktor meni. Jer meni je, recimo, kad se desilo trovanje u Aleksincu, meni je te noći, bez obzira što je bilo prošla ponoć, direktor obavestio šta se desilo, što mislim da je potpuno normalno. Kada se desilo izlivanje amonijaka, meni su odmah obavestili. Ne vidim zašto to nije moralo da bude urađeno, mada iskreno rečeno prvi koji se obaveštava jeste pokrajinski sekretar za zdravstvo u Vojvodini, kolega Gojković. On je nadležan. On je nadležan, jeste, ali svejedno nema veze, tu je Ministarstvo zdravlja. Mislim, ja ne izbegavam da govorim o tim temama. Poenta je da moraju svi biti obavešteni ako se nešto desi u bolnici što nije uobičajeno i pogotovo što je tako tragično kao što se ovo desi. Ali čekajte, evo ja sam juče slušala sat vremena ispovest Jelene Ivković. Dakle, ona je vaspitačica iz Rume, porodila se 2022. godine, došla na porođaj, držali su je celu noć, ona je bila u velikim bolovima, porođaj kada je krenuo, to jednostavno nije išlo, svi su joj govorili, to se dešava, sve u redu, ovo je uobičajeno, lekar ljut, babice ljute, svi ljuti, ona se osjećala potpuno bespomoćno. Beba se rodila, nije plakala, ona pita šta se dešava, niko joj ne daje nikakve odgovore. Tako da, hoću da vam kažem da verujem da od te ekipe, barem da se ogradimo prema njenim rečima, niko ne bi otišao kod direktora i rekao nešto neuobičajeno se desilo, jer su joj oni svi objašnjavali da to što se njoj desilo, da se to dešava. Beba prevežena za Novi Sad, ta doktorka koja je došla da uzme bebu da bi je vodila, jer sa bebom očigledno nešto nije bilo u tom trenutku u redu, ona nije znala šta nije u redu, je, kako ona kaže, bila predivna, ali verujem da ni ona ne bi išla sada u drugu instituciju da direktoru prijavljuje da se nešto desilo, ni žena ne zna šta se desilo, samo vidi da beba nije u redu. Zato postoje jutarnji sastanci na kojima se referiše sa što se desilo u toku jednog dežurstva. I ja pretpostavljam da je kolega bar ujutru trebao da referiše šta se desilo. Znali su svi da je dete preminulo u ranim časovima, minutima 13. januara. Prema tome, mislim da je direktor trebao odmah... Čekajte, pričate sada o ovom slučaju. Da. O ovom slučaju. Mislim da je direktor trebao da reaguje. Mislim da je trebao, da je bio dužan da reaguje i da odmah napravi unutrašnju kontrolu i da odmah izađe sa nekim saopštenjem. Što se tiče akušerskog nasilja, nažalost, ja se sećam 1981. to sad zvuči jako daleko. Ja sam tada vežbala i bila u internatu na ginekologiji. Ja sam bila svedok. Kada ide sve glatko, sve je u redu. Žena, znate, svi smo različiti. Nemamo svi isti prag za bol.
Ova ženica konkretno, čije dete preminulo, ona je dobila analgeziju. Znači da je možda njen prag za bol niži. Neko ne želi da primi čak ni periduralnu analgeziju i ne želi da se porodi potpuno prirodnim putem i to uspe. Nekada se dešavaju komplikacije. Vi znate kolika je bila smrtnost žena pre nego što se u zaista ginekološkim ustanovama počeli sprovoditi porođaji. Lepo je kada sve ide glatko i tada smo svi veliki doktori. Ali kada krenu komplikacije, tu se razlikuju oni eksperti od onih koji nisu eksperti. Ko je konkretno u ovom slučaju odgovoran? Šta se dešavalo sa tom ženom koju ste vi slušali juče? Šta se desilo sada u Vranju? To mora da odgovori na to pitanje ne samo unutrašnja, već i spoljašnja stručna kontrola, a od Republičke stručne komisije za ginekologiju i akušerstvo mi očekujemo da će napraviti jedan protokol striktnog ponašanja i mislim da za sve postupke u medicini, posebno one u kojima očekujemo da može da dođe do komplikacija, moraju tačni protokoli da se propišu šta raditi, kada raditi i kojim uslovima sprovoditi koju intervenciju. Mi to učimo na studijama, učimo za vreme specijalizacije i svaki slučaj je za sebe, ali moraju postojati nekakva pravila kojih ćemo se svi mi kao medicinski radnici držati. To je ono što je u svim zemljama u svetu, i u Evropi, i u Americi. Znači imate protokol, kad se desi to i to, radi se to i to. Nije to nikakva velika knjiga. Da, pa dobro, svi smo mislili da već to postoji. Naravno, pa ne postoji. Morat ćemo napraviti. Za poslednjih godinu dana formirane su 44 nove Republičke stručne komisije i mislim da njima, one su savjetodavne za ministra zdravlja, ali verovatno njihovi savjeti bi trebali da budu obavezujući i za ministra i za struku i menjat ćemo zakon o zdravstvenoj zaštiti, vidit ćemo da to tako i napravimo. Znači, struka je ta koja treba da kaže šta i kako. U tim komisijama se nalaze zaista naši najviđeniji specijalisti, lekari iz svih oblasti, tako da ja se nadam da će se neke stvari promeniti. Rekla sam i prošli put kada sam bila kod vas, organizacijom, nažalost, zdravstvene službe se niko nije bavio, nabavljene su mnoge stvari, evo, samo u porodilište u Srbiji je uloženo za poslednjih 10 godina oko 237 miliona, što u opremi, što u rekonstrukciji. Znači, nije da se ništa nije radilo. Međutim, kada prethodnih 30-40 godina ne održavate zgrade, ne vidite koji se standardi menjaju, ne pokušavate da te zgrade koje imate pretvorite u zgrade 21. veka, onda se desi da se sve desi u jednom mjestu. Jeste, a i pitanje je kako nešto održavate. Dakle, malo je i do nas samih. Dakle, videli smo prethodnih dana, evo i pošto se na mrežama pojavljuje sve i svašta, videli smo i slike iz toaleta iz Višegradske. Zajednički toaleti nisu problem samo u porodilištima, nego i u bolnicama. Šta ako vam kažem da je na onkologiji na 90 pacijenata su dva WC-a. To je ta stara zgrada. Ali ako sada krenete da povećavate kupatila, vi smanjujete broj kreveta. Onda se produžava vreme koje pacijenti čekaju na terapiju. A njima je mnogo važnije da dobiju terapiju i zato nova zgrada instituta, jer ova apsolutno više ne može da odgovori potrebama koje mi imamo. Kada pogledate broj pacijenata koji je bio pre nekoliko godina i sada, bukvalno se utrostručio. Utrostručio. Zašto? S jedne strane bolja je dijagnostika, s druge strane bolja je terapija. Imate mnogo više ljudi koji sa svojom terapijom mnogo duže i normalno žive, ali šta je? Moraju da dolaze na kontrole, moraju da dobijaju terapiju. Tako da, urađen je Klinički centar Srbije, odnosno prva kula, nova kula je završena. Evo sad je krenula već druga A faza. Druga B faza kreće do kraja ove godine, treba da bude gotova do 2027. Krećemo sa geotehničkim ispitivanjima područja na kome će biti novi institut za onkologiju i radiologiju. Zašto? Zato što i tu klizište. Tako da ta zgrada će biti preko puta Tiršove. Ono što smo uspeli da uradimo to je da po urbanističkom planu Beograda je to planirano za zgradu instituta za onkologiju i radiologiju i ta borba je trajala 4 godine. Moram priznati da su mi mnogo pomogli ljudi iz grada i posebno iz urbanističkog sektora. Zaista su pokazali veliko razumevanje, jer je naravno razumljivo da ako će deca lezati u Tiršovoj, treba pređu samo preko neke pasarele i da dođu do radioterapijskih aparata. S druge strane, završava se u Prokljupu jedna sjajna bolnica. U razgovoru s kolegama i tamo imate jako veliki broj onkoloških pacijenata. Mi ćemo se truditi da sva ona terapija koja je standardna,
bude zapravo raspoređena u te sekundarne zdravstvene centre, da ljudi ne moraju za sve da dolaze u Beograd. S druge strane, idemo na digitalizaciju. Ja ne mogu da shvatim da pojedinci nisu shvatili koliko je važna digitalizacija u zdravstvu. Ako imate tačne podatke o resursima, o tome šta se dešava u zdravstvenim ustanovama, o tome koliko ko operiše, kako operiše, kakvi su nam rezultati, pa kako ćete da pravite planove? Tako da, eto, to je nešto na čemu Ministarstvo zdravlja sada intenzivno radi, ali to ne može da se vidi za godinu dana. To može da se vidi za 3, 4, 5 godina. Da, pa dobro, ali... Ali važno je raditi. S druge strane, važno je, klinički kažem, centar Vojvodine... insistirati na nečemu. Tako je. Klinički centar Vojvodine, ova zgrada koja je početa kad i kad, biće završena ove godine. Klinički centar Kragujevac je raspisana, odnosno završen je projekat koji je stajao bukvalno ni levo ni desno 5-6 godina. Izgradnja, odnosno tender za izvođenje radova će biti raspisan najkasnije u martu mesecu. Znači, razvija se sve. Niš ima veliki problem sa porodilištem koje je zaista u jadnom stanju i tu gledamo najbržu varijantu kako da rešimo taj problem, jer oni imaju oko 4000 porođaja godišnje i to je veliki broj porođaja, plus to je tercijarna zdravstvena ustanova, tamo se rade i ginekološke operacije i onkološke operacije, tako da ćemo gledati što najbrže možemo, da li će to biti nekako privremeno rešenje dok se ili ne rekonstruiše zgrada ili ne napravi još jedna onako velelepna zgrada. A to je u planu za ovu godinu, ja? To je u planu za ovu godinu. Da, i juče smo slušali Sanju Radović-Škodrić, dakle, ona je pričala između ostalog i o porodilištima i najavila je da će u naredne 3 godine biti rekonstruisano ili izgrađeno 59 porodilišta. Ne, mi ćemo krenuti u to koliko će biti tačno, vidjet ćemo šta ćemo stići za 3 godine, jer imate i druge bolnice koje morate da završavate. Evo, završava se Zaječarska pedijatrija, tako da ostaje još opremu da nabavimo i oni će početi, ja mislim, useljenje već u martu mesecu. Neke su stvari preko Ministarstva za javno ulaganje u toku, neki stoje već dugo, projekti su završeni, čeka se odobrenje Ministarstva finansija. Zaista se dosta radi. Ono što je dobro što se tiče tih investicija, da budu zaista na jednom mjestu, da se tačno zna da je svaki dinar otišao. Međutim, za moje ukus moram priznati da Ministarstvo za javno ulaganje, jako zaista lepo sarađujemo sa njima, malo sporo kad su u pitanju zdravstvene ustanove. Sad, naravno, oni vode i pruge, i puteve, i škole, i vrtiće, i univerzitete, i naravno da su raspoređene na više strana. Mislim da bi jedan sektor za investicije u Ministarstvu zdravlja organizacijalno znatno ubrzao sva ta rešavanja. Strane, imate situaciju da mnogi zdravstvene ustanove nisu uknjižene. Stari urgentni centar, molim vas, u Kliničkom centru Srbije još uvijek se vodi pod Vojskom. Znači, papiri nisu završeni. Znači, ako hoćemo nekakvu suštinsku rekonstrukciju, moramo prvo da prenesemo vlasništvo. Ja sam zvala odgovarajuće institucije, ja se nadam da će oni to brzo završiti. S druge strane, isto tako nam stoji i Batajnica. Ja se nadam da će i to sad biti rešeno u narednih 10 dana, jer gospodinu Vučeviću je rečeno da je to sve završeno, da je to sve čisto, ništa nije čisto. I ništa nije završeno. Znači, mi moramo imati papire... A šta treba da se završi? Pa treba da se prenese vlasništvo na Republiku, sa Vojske, odnosno treba da se prenese vlasništvo na Ministarstvo zdravlja, ukoliko će to biti jedna zasebna ustanova, ili da se prenese na vlasništvo Kliničkog centra Srbije. Mislim da Klinički centar Srbije ne treba širiti. Iskreno, po master planu, to treba da bude nezavisna institucija u koja će služiti za palijativu, za produženo bolničko lečenje i za fizikalnu terapiju. Hoćemo da se vratimo na malu pređašnju priču ovog porodilišta. Dakle, tačna izjava je 53 porodilišta pri bolnicama, a 6 van bolnica, poput porodilišta u Preševu, Ljuboviji, Tutinu ili Topoli. To je rekla i isto tako se je bila priča o tome da mora da se smanji i akušersko nasilje. Hoću da se vratimo, pre nego što nastavimo o investicijama, hoću da se vratim na akušersko nasilje, zato što mi je važno da razgraničimo sada, jer da vam kažem, kad krene lov na veštice, onda svako, i toga juče smo pričali, bila je kod mene doktorka, dakle ginekolog, koja kaže, ja se plašim toga da ćemo mi biti označeni u javnosti sada kao neki loši ljudi, loši lekari, mene su počeli da vređaju na društvenim mrežama i tako dalje. Tačno, a znate šta će biti posljedica? Šta? Niko neće hteti da specijalizira ginekologiju ili neće da se bavi porodilištom. Radit će, otvorit će svoju privatnu ambulantu ako bude specijalizirao i radit će preglede, eventualno voditi trudnoću, a ovi koji treba da operišu i ostali, nećete ih imati. Od 100 najboljih studenata koji su primljeni u prethodnom periodu, samo se jedan opredelio za opštu hirurgiju. Samo jedan. Kako? Jedan? Jedan.
od najboljih studenata. Šta ih interesuje? Dermatologija, oftalmologija, plastična hirurgija i to ne rekonstruktivna prava hirurgija da vi morate da pravite režnje, da radite satima pod mikroskopom, da rekonstruišete šaku recimo i tako dalje, nego ova estetska hirurgija. Eto, to ih interesuje. Da zarađuju novac? Pa naravno. Pa dobro, ali da vam kažem, i to vam je možda smernica. Da, ali ako bude upravo ovo što ste vi rekli, lov na veštice, nećete imati više ginekologa, hirurga, kardiohirurga, neurohirurga. Jeste, ali hoću onda da mi objasnite što... O problemima mora da se priča, zato i kažem, moraju svi neželjeni događaji, moraju da se prijave pre svega direktoru, moraju da... Šta smo mi recimo radili, uvek se desi nekakva komplikacija. Hvala Bogu, ja nisam prisustvovala ni jednoj sceni da mi pacijent umre na stolu, niti bilo kom od mojih kolega. To je bilo davno prošlo vreme. Znači, ja sam 40 godina na neurohirurgiji, na stolu nije umro ni jedan pacijent, iako li znalo da bude dramatično. Znači, kad je najdramatičnije, čak i mi koji smo malo ovako holerici, moramo da budemo savršeno mirni, jer mirnoća spašava pacijenta. Ali uvek je ujutru diskutovano šta se desilo, zašto se desilo, a šta si uradilo ovako, a kako si uradilo ovako, a zašto ti je krvarilo, a kako je došlo do oštećenja recimo krvnog suda. Preispitujete jedni druge, to hoćete. Naravno, i da vidimo šta se desilo i šta možemo da uradimo sledeći put. Zato ćemo sada u novom kliničkom centru imati hibridnu salu, pa ćemo eventualno povrede krvnih sudova, znamo kako ćemo rešavati. Znači, greške nekada vam i uopšte incidenti koji se dešavaju, dešavaju se svuda u svetu, to svi moraju da znaju, ali analiza toga vama može da pomogne da napravite prevenciju. Nekakve komplikacije koje može da se desi u toku operacije. I svejedno, kako god najbolje operisali, uvek, bilo koja intervencija da se radi, date injekciju, dobije pacijent abses gluteusa, dobije gnojnu kolekciju na zadnjici. Šta ćete? Dobro, ali mi objasnite definiciju akušerskog nasilja. To je ono što mi moramo danas da razgraničimo. Šta je akušersko nasilje? Koje ponašanje je dozvoljeno? Dakle, juče smo pričali o tome da vi u stvari jednu istu stvar možete da kažete na dva načina, kao i u životu. Neko će da se uvredi na jedan način ako mu kažete, a ako mu kažete na drugi način, doživeće vas kao najbližeg svog. Šta je po definiciji akušersko nasilje? Pa akušersko nasilje je nasilje bilo kakve vrste, jednostavno upotreba neadekvatnih izraza, pogotovo prema pacijenti, nepoštovanje pacijenta. Nije to samo akušersko nasilje, to je uopšte nepoštovanje pacijenta. Vi morate da poštujete tu ženu koja možda iz nekog razloga ne može da se napne. Kažem, svi smo različiti. Svi različito reagujemo i na bol, i na reakciju. Znači, ne možete nju vređati ako je tačno da ju je vređao. Možete to isto reći, dušo, daj napred, srce, zlato. To su reči koje isto tako nisu primerene. Ali će ih mnogo reći, meni kad bi rekao doktor dušo, napni se, ja bi rekla što dušo. Mislim, razumete, različiti smo svi. Naravno, zato to bi vam bilo sigurno lakše nego da vas oslovi nekakvim ružnim imenom ili životinskom. Verovatno, ali imate žene su danas, da vam kažem, vrlo je nezgodno vreme za žene. Sve vreme se žene ohrabruju, osnažuju, ne dozvoljavate da vas neki muškarac, dušo, možeš, molim te, čemu dušo, imamo ime, prezime i tako dalje. Zato vam kažem, danas su te granice mnogo tanke, tanano je sve. I opet kažem, to je sve individualno. Sve zavisi kako ko to doživljivao. Pa je dobro, da. Mislim, jedno primereno ponašanje, pogotovo kada krene komplikacija. Zašto je problem pozvati još nekog od kolega? Zašto je problem kad se vidi da je ona iz nekog razloga prenela trudnoću? Ona je legla na patologiju trudnoće. Jeste. Tako da nešto se tu dešavalo. Možda je trebalo pokazati veći oprez. Vi imate recimo porodilište u Ljuboviji koje je za godinu dana porodilo 6 beba. 93 žene iz Ljubovije su se porodile u Loznici. Jel treba da postoji porodilište u Ljubovi ili ne? I šta radite vi onda kao Ministarstvo zdravlja? Dakle, da li vi reagujete samo u slučaju prijava ili imate vanredne kontrole? Ne, imaju redovne kontrole. Redovne kontrole zdravstvene inspekcije i redovne kontrole sanitarne inspekcije. Ali ovako kad se nešto desi, neočekivano i nevoljno, to je vanredno. Dobro, ali samo mi objasnite, evo recimo u slučaju Ljubovije, dakle, ako ima 6 porođaja što vama zvuči već čudno, jel tako? Naravno. Vi šta radite onda kao Ministarstvo? Pa nećemo sada, zatvaranje bilo kog porodilišta je vrlo nepopularno. Ono što sada recimo radimo, vi imate sa druge strane Drine Bratunac. I vi imate negde oko 50.000 ljudi u okolini Ljubovije Bratunca, a prva bolnica je za jedna i za druge 40 ili 50 km.
Prekogranična saradnja bi omogućila da se tu zaista napravi jedna bolnica u kojoj će raditi lekari i sestre i sa jedne i sa druge strane Drine i gde bismo recimo mogli da imamo preko 100, 200, 300 porođaja godišnje. Znači, recimo, o tome razmišljamo. S druge strane, gde su pacijentkinje bezbedne? Pa tamo gde ima veći broj porođaja i gde ima više iskusnih lekara koji su sposobni da reše komplikaciju. Šta je sa pratiocima na porođajima? Pratioci tamo gde postoji mogućnost da budu izolovani pratilac i porodilja, naravno da da, kogod želi. Međutim, vi imate porođajne sale koje su zajedničke. Jednostavno, kako će neko da gleda možda porođaj neke druge žene? Tu su vrlo osetljive stvari i to su intimne stvari i onda moramo vidjeti. Naravno, ja bih u svakom bolnici napravila mogućnost da otac ili već koga pratilac da bude tu kada se žena porađa. I ponovo, prosto molba mladim... U finansijsku nadoknadu ili bez? Kako to funkcioniš? Bez. Ja mislim da bi to trebalo da bude bez, jer otac ima pravo da prisustuje rođenju svoga deteta. Ili već ako je žena samohrana majka, ima pravo da ima nekoga kome ona veruje, koga drži za ruku. Taj psihički moment je u svim bolestima jako važan, a pogotovo u fiziološkim stanjima kao što je porođaj i kao što je trudnoća. Prema tome, moraju postojati odgovarajući prostorni uslovi, jer vi ne možete dovesti muškarca u jednu prostoriju gde se 4 žene porađaju. Znate. Pa dobro, da, ne možete. A i korona nas je, znate šta, korona nam je poremetila potpuno i taj segment. Dakle, nekada je bilo potpuno normalno da dođe kad se rodi beba, da dođe i tata da je vidi i tako dalje. Dakle, to je sve u posljednjih nekoliko godina koliko nam traje ova korona poremećena. Pa ja se nadam da će i ove respiratorne infekcije, iskreno rečeno, prestati, da ćemo od marta, aprila moći ponovo da dozvolimo posete u bolnicama. Za sada one nisu dozvoljene. Za sada ne može. Dobro, ali ono što sam videla, iskreno rečeno, ja sam juče bila u kliničkom centru, urgentnom centru, niko ne nosi masku. Niko. I šta sad ja treba kao ministar da radim? Da ih sve kažnjava. Ni osoblje, ni pacijenti, niko. Ni osoblje? Niko, ne. Po neko ko je odgovoran prema svom zdravlju. Po neko ko je bolestan, jel? Tako je. I ko zna da bi ga recimo nekakva prehlada, pneumonija ili nešto dovelo u životnu opasnost. Svi ostali, ništa. I šta sad ja treba da radim? Da zatvorim urgentni centar. A čekajte, a šta možete da uradite? Pa šta mogu da uradim? Ono što smo već uradili, smo dali instrukciju da su maske u zdravstvenim ustanovama obavezne. Obavezne? Obavezne, da. I šta sad? I kako da ih kaznim? Pa stvarno ne znam. Da vam kažem, evo, verujte mi da... Evo, imate situaciju sa... Da ne znam šta da vam kažem, jer vi onda delujete, to znači da sljedeći put kad budete nešto rekli, obavezno je da se direktor obavesti u roku od sat vremena ako se desi komplikacija na porođaju, oni će da kažu, šta priča Danica, rekla i da su maske obavezne, pa ih ne nosimo, što bismo je obaveštavali? Milika Ašanin, koji je direktor kliničkog centra, nosi masku. Pa šta će sad da juri svakog po nosu? Ne može. Šta ćete? A šta je sa projektom novog porodilišta Narodni front? Šta se sa tim dešava? Trebalo bi da počne izgradnja, ja mislim, to takođe vodi Ministarstvo za javne ulaganja. Projekat je, ja mislim, gotov. Izgradnja treba da krene na Bežanijskoj kosi u drugoj polovini ove godine. I to će biti divno, jer je između ostalog Narodni front, odnosno njegova zgrada, jedina koja se nalazi na putu metroa. I gde bi eventualni prolazak voza mogao da izazove određene vrste vibracija koje bi uticale na aparaturu, tako da izmeštanjem Narodnog fronta na Bežanijsku kosu nijedna druga zdravstvena institucija nije ni u blizini. Tako da su naši aparati bezbedni. E pa dobro, to je važno. To je dobra vest. Dobro. To je zaista dobra vest. Čije je ta zgrada? Ja ne znam. Dobro, ne znam čije je vlasništvo, verovatno. Ne znam ni da li je uknjižena, verovatno jeste. A čije je vlasništvo ili grada ili republike? Moguće da je grad, pa je Narodni front samo... Šalim se, apropo uknjižavanja. Dakle... Pa eto, od uknjižavanja preko toga šta je bilo do gradnje. Ja se sećam kad smo počeli da gradimo Gama nož. To je bilo 2015. godine, ne tako daleko. Vi znate da magnetna rezonanca od 80. godina postoji u Kliničkom centru Srbije. Tu je po planovima bila livada. Da, nekada. Oni su uknjiženi tek posle gama noža. Dobro. Pa teče, dešava se. Da, recite mi, ovaj plan, pardon, skok u budućnost, dakle, šta je vama tu najvažnije? Najvažnije je da se završe ovi projekti koji su započeti. Između ostalog i ovi projekti rekonstrukcije, naravno, ne samo porodilišta, nego opštih bolnica po Srbiji.
i završetak naravno kliničkog centra i naravno izgradnja jednog regionalnog onkološkog centra kakav treba da bude novi institut za onkologiju i radiologiju Srbije. Pritom organizaciono to spojite sa kliničkim centrom iz prostog razloga što se tada smanjuje potreba za relativno velikim brojem poseta pacijenta. S druge strane digitalizacija, obavezna digitalizacija, jer danas i prvi akcenat, najvažniji akcenat primarna zdravstvena zaštita. Jer ako mi uz digitalizaciju omogućimo kontakt lekara opšte prakse sa njegovim kolegama na sekundarnom i tercijarnom nivou, preko veze, preko kompjutera, preko telefona, preko umrežavanja, mi ćemo zaista postići ono što su postigli u Danskoj, da kada lekar opšte prakse posumnja da postoji neko maligno oboljenje, da biopsija mora biti urađena za nedelju dana. Uz svu ostalu dijagnostiku. To nije nemoguće i ono na čemu ćemo raditi intenzivno, to je upravo vraćanje ingerencija domovima zdravlja. Mi smo već vratili masu analiza koje oni sada mogu da urade. Ostale su samo analize, recimo hormona. Mi smo hteli hormone da spustimo na nivo doma zdravlja. Međutim, da bi bilo isplativo, vi morate da imate 300, recimo, hormona štitaste žlezde u jednom mesecu koje radite, da bi jednostavno bilo izvodivo. Verujte mi da ćete imati. Da, u velikim centrima, ali u malim domovima zdravlja ne. Ali, apsolutno moramo da radimo na tome da postoji dobra transportna veza do prve bolnice, do prvog sekundarnog centra. Zašto? Nema potrebe da pacijent ode tamo. Ako već planiramo pregled kod endokrinologa, to je upravo ono o čemu pričam. Treba se konsultuje lekar opšte prakse i endokrinolog. Koja analiza da mu uzme u startu? On uzima u svom domu zdravlja, analize se urade u bolnici, sve je digitalizovano. Specijalista kome pošalje lekar opšte prakse može da vidi te analize, lekar opšte prakse može da vidi te analize i nema potrebe da se pacijent šeta nepotrebno. Znači on sve može da završi, 85%, da ne kažem 95% posla, može da se završi u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. S druge strane, dok se dobro ne organizuje primarna zdravstvena zaštita, verujte mi, nijedan skrining neće uspjeti. Znači, primar je ključ za dobar skrining, za rano otkrivanje mnogih bolesti, ne samo malignih. I za prevenciju hipertenzije, i za prevenciju dijabeta, i za jednostavno omogućavanje da ljudi žive što kvalitetnije i što duže. Malo nas je, svaki nam je građanin neophodan. S druge strane, vi govorite o akušerskom nasilju. A šta je sa gerijatrijskom populacijom? Kako se ponašamo prema našim starijim? A ima 89 godina, pa šta? Pa šta ako ima 89 godina? Šta, ne treba da ga lečimo? Da, bit će komplikovano, traži mnogo nege, može da bude nepokretan. Može se vrati na noge i da živi narednih 10 godina, da nijednom ne dođe u bolnicu. Ko je taj koji treba da odluči koliko će ko živjeti? Opet govorim, malo nas je. Mi svakog čoveka, svaku ženu moramo da čuvamo. I zato se potpuno mora promeniti odnos, kao i prema porodiljama, tako se mora promeniti odnos i prema starijim sugrađanima. A kako ćemo to promeniti? Jedno je domaće vaspitanje, na koje, nažalost, ja ne mogu da utičem. Nikako. Ali postoji vaspitanje u školi, vaspitanje u vrtićima, vaspitanje u radnoj organizaciji i jednostavno da se oni koji se grubo ponašaju sankcionišu. Mi svi znamo međusobno kako se ko ponaša prema pacijentu. Da se naloži. U svakoj ustanovi. U svakoj ustanovi. Ako ne zna direktor, recimo tamo da ima 2-3 hiljade zaposlenih, znaju načelnici. Ćute, pa neka oni onda budu odgovorni. Znači, hoćete da mi kažete da se u stvari sve zna? Naravno. Pa šta? Beograd je jedno veliko selo. A jeste Beograd veliko selo. Sve se zna, ali da biste mogli nešto da uradite, morate da menjate, pre svega, mi u zdravstvu, zakon o zdravstvenoj zaštiti, koji je nakaradan, i moramo da menjamo zakon o radu. Vi nemate po zakonu o radu mogućnost da nagradite onoga ko vam drži kliniku ili dom zdravlja i da kaznite onoga ko namerno neće da radi ništa. Plate su iste. Postoje ti platni razredi. U redu je da se plati škola koju je neko završio. Ma dobro, to nema veze sa učinkom i sa radom. Naravno, mi moramo da vidimo šta je učinak. Da li je učinak broj pacijenata koji će neko da pregleda u primarnoj zdravstvenoj zaštiti ili je broj bolesti koje on otkrio u prvoj fazi, pa su izdavanja za lečenje takvih pacijenata mnogo manje. Pa dobro, a ko će to odrediti? Pa mora će urediti Republičke stručne komisije. To je njihov zadatak, težak zadatak, ali zato one moraju biti... A koliko se priča o tim platnim razredima? Koliko pričamo o visini primanja? Pa evo sad treba da vidite koeficijente. Pazite, mi imamo ljude bez kojih ne možemo da radimo u zdravstvu. To su on takozvani zdravstveni saradnici. To su medicinski fizičari, to su psiholozi, to su defektolozi, to su logopedi, to su embriolozi, to su molekularni biolozi. Vi danas ne možete ni jednu inovativnu terapiju da date bez molekularnog biologa koji će napraviti analizu. Ne možete.
Oni su svi završavali fakultete, njihova plata je kao malo nešto više možda od plate medicinske sestre. To je nedopustivo. Mora se platiti njihova škola, mora se platiti njihovo znanje. Mi lekari imamo 6 godina studiranja. S druge strane, i među nama postoji razlika. Imate specijalizacije koje traju 3 godine, specijalizacije koje traju 6 godina. Znači, moraju se napraviti određene razlike. S druge strane, imate sestru koja radi u intenzivnoj nezi, koja bebu od 120 kg treba da okrene bar 2 puta, koja treba da ga nahrani, koja treba da ga okupa, koja treba da ga obrije, koja treba da ga ošiša. Znate šta znači dobra nega? Te žene moraju biti plaćene drugačije. Instrumentarka. Mi možemo da se smenimo za vreme operacije. Jedni otvaraju, onda glavni hirurg radi onaj glavni deo posla, drugi zatvaraju. Ona je sve vreme oprana. Instrumentarka mora da ima veću platu. Jedno je raditi sa nepokretnim bolesnicima, od kojih bukvalno život im zavisi od nege sestrinske. I te sestre moraju biti nagrađene. Znači, to sve mora da se uzme u obzir. Sindikati se čak sada u novom kolektivu nisu izborili zato da doktori koji zaista dolaze iz unutrašnjosti dobiju bar plaćen put i da dobiju odvojen život. Oni treba da plate stan. Kolika je plata u Nemačkoj instrumentarki? Ne znam. Nekdo oko 2.500, ja mislim, evra. 2.500 evra? Ja mislim da je tako. A kod nas? Zapravo da vam kažem, negde prosek. Pa ja mislim da je oko 70.000. Sad sa ovim povećanjem možda 80.000. Da. A dobro, velike su to razlike. Ogromne. Apsolutno. Dakle, kada se priča uopšte o tome, malo pre kad ste rekli sve se zna, pa jel imate situaciju, jel vas nekad grize savest što nešto znate, a niste rekli? Ili vi sve kažete? A ja sam uvek rekla. Jeste uvek rekli? Pa da, nekada sam zato i... Ne mogu da kažem da sam trpela neke konsekvence, da budem iskrena. Jer ako ne pričate o problemu, vi problem nećete rešiti. I dobro je što se priča o ovome. Dobro je i zbog lekara, i zbog pacijentkinja i pacijenata. Uvek o svakom problemu treba pričati. Njega ne treba naduvavati i ovo što ste vi rekli. Ne treba sad krenuti lovna veštica. S druge strane, svi smo i tu različite. Znate, o meni mogu da pišu što hoće, mene baš briga. Ja znam ko sam, šta sam u životu radila i šta sam ostavila iza sebe za svojih 40 godina rada. Ali imate ljude koji su jako osjetljivi na to što se piše o njima. Velika većina je, profesorka, osjetljiva, da se razumemo. Moraju da shvate da su to mreže koje su pustile različitim ljudima, iskompleksirane i neiskompleksirane, da pišu što hoće. Pa neka pišu. Ako im je tako lakše, ako im je to neki vid psihoterapije, pa neka pišu. Šta me briga? Rezultati treba da govore za svakog od nas. A o problemima treba da se govori i tu su mediji izuzetno važni. I moraju da se govore na jedan, dok se ne završi sve, na jedan neutralan način, naravno nećemo praviti lovne veštice, ali evo, da se nisu pojavile slike pojedinih porodilišta, krenula bi rekonstrukcija kad tad, ali ne bi krenula možda odmah. Da, ali pojavljaju se po mrežama i imena raznih lekara, vaših kolega sada, se pojavljaju imena ginekologa. Ste to videli? Ne. Niste? Nisam. Dobro, pa dakle, postoje određene grupe koje ukazuju na to da je neki broj, ne znam koliko ima lekara po tim spiskovima i čak nije jedan spisak nego ih ima, pa sad kažu svaka je doživjela nešto od određenog lekara. Pa se sad javljaju žene kojima su recimo ti isti ljudi spasili život. Zato vam kažem, ovo je krenula jedna lavina sa kojom će neko morati da se izbori. Pa i očito da... će morati Ministarstvo zdravlja. Naći ćemo način. Dobro. Korona nam je urnisala srce, alarmantan porast broja umrlih poslednjih godina od srčanih bolesti. Sada je grip, ali opasnost vreba kasnije. To kaže kardiolog profesor dr. Predrag Mitrović iz Urgentnog centra, Kliničkog centra Srbije. Nedavno je izjavio da se kod mladih ljudi dalje javlja problem u post-covid periodu, odnosno se na kardiovaskularni sistem. To je izjavio za Blic. Dakle, recite, je li to tačno? To je tačno. Nažalost, ja sam juče bila na jednoj sahrani čoveka koji je zaspao i nije se probudio. Mladog čoveka, 69. godište. Svaka prehlada, svaki grip. Ja sam preležala sad za novu godinu. U životu nisam toliko kašljala. 3 noći nisam mogla spavam. Nisam pila nikakve antibiotike. Pila sam čajeve, supice i vitamine. Ali, ja sam odležala. 5-6 dana ja sam odležala, ali bukvalno odležala. I mislim da mirovanje apsolutno omogućava da se organizam oporavi. S druge strane, ja nisam odmah krenula u maksimalne aktivnosti posle tih 4-5 dana.
nego polako, postepeno. Znači, ako stanujem na drugom spratu, neću idem peške, idem liftom. Šta se dešava kod mladih ljudi? Oni u želji da se to pre se oporave, preterano rano krenu s aktivacijom. I mislim da je to jedan od glavnih uzroka popuštanja srčanog mišića posle teških virusnih preklada ili lakših virusnih preklada i sl. S druge strane, postoji genetika. Neko je osjetljiviji na nešto, neko je osjetljiviji na nešto. Vi imate ljude koji porodično imaju proširenja na krvnim sudovima mozga. Imaju aneurizme. Ali to, ako ćete mi pitati da li je aneurizma nasledna, pa nije nasledna. Zato što imate mnogo veći broj porodica u kojima samo jedan ima aneurizmu. Da li me razumete? Razumem, ali postoji višak smrtnosti u Srbiji zbog COVID-a? Ne, ja mislim da je čak u ovoj godini 2023. manje umrlo nego 2022. godine. Mislim da će 25. januara, mislim da će Zavod za statistiku izdati saopštenje koliko je tačno rođeno i koliko je umrlo u toku prethodne godine, ali mislim da je manje od 100.000 umrlo, eto kažem, čekamo 25. pa ćemo imati dete. A šta se dešava? Juče sam baš izlazila na njihov sajt da pogledam. Da, šta se dešava sa velikim kašljem? Dakle, to je, sad kad ste malo pre rekli, 3 dana sam ležala, ja znam ljude koji kašlju mesec i po dana. Tako je. I ja sam kašljala 10 dana. Da. Pa šta je to? I to prvi put. Pa ne verujem da je to veliki kašalj. Ja sam vakcinisana onom starom Torlakovom vakcinom, živom vakcinom protiv pertusisa. Torlak je imao odličnu DTPR vakcinu i mislim da treba da je proizvodi ponovo. Šta je saopštenje Svetske zdravstvene organizacije? Jer nije samo kod nas pojava pertusisa. Pojava je u drugim zemljama. Pritom 900 obolelih na godišnjem nivou ne smatram da predstavlja nekakvu veliku epidemiju. Znači, to je od januara prošle godine do januara ove godine. Kako se uopšte dijagnoza postavlja veliko kašlje? Dijagnoza se postavlja analizom krvi i analizom brisa. Može PCR-om, a može i analizom antitela. I s druge strane, eto, svi koji imaju sumnju na bilo kakvu virusnu bolest, molim vas, šaljite uzorke Torlaku. Torlak može da identifikuje sve. Još pogotovo sad kad bude izgrađena, ja se nadam do druge polovine ove godine, nova laboratorija, mi ćemo biti u stanju da izolujemo bilo kakav uzročnik, čak i neki koji ne znamo. Znači, Torlak, zaista se ulaže u Torlak i Torlak dobija svoj značaj i koji je apsolutno neminovan. Šta je pokazala analiza Svetske zdravstvene organizacije? Da imunitet živom vakcinom pertusisa traje mnogo duže nego ovim pentaksom. I možda je to razlog što se pojavio pertusis ponovo. S druge strane, vi imate situaciju da u određenim sredinama nije dovoljan procenat vakcinisane dece. Nekako ispada da je maltene u najrazvijenijim gradovima najmanji procenat vakcinisane dece, a po malim mestima gde se veruje svom pedijatru da je taj procenat zaista zadovoljavajući. Dobro, u gradovima su bolje obavešteni da su vakcine opasne, jel? Pa, to su obaveštenja preko interneta. Ja ne bih to tvrdila, ali ono na čemu bih recimo insistirala... Ne, ovo sam rekla ironično, pošto vi danas imate tumačenje da je dobro što postoje društvene mreže, jer danas mogu da se jave ljudi koji nekada nisu imali gde da se oglase, a danas mogu da kažu istinu preko društvenih mreža. Da, to je, da li je to sad istina ili je to njihovo lično viđenje. Ja samo molim sve one koji misle da je internet medicina dovoljna medicina, da se strogo vodi računa o kakvim se časopisima i ko šta objavljuje. Znate, ima i naučnika koji su od velikog autoriteta, koji će nešto kritikovati. Ja mogu da poverujem takvom čoveku, ali neko ko se pojavio niotkuda, nikad nije bio ni u jednoj laboratoriji, pročitao je par članaka na internetu i sad on treba da tumači medicinu. Medicina je mnogo komplikovanija od toga. I zato je dobro što naši pacijenti i uopšte naši građani u 80% slučajeva najviše veruju svom lekaru opšte prakse. Zato je jako važno da lekar opšte prakse bude dobro opremljen i bude dobro obrazovan. I da tu stalno radimo na edukaciji noviteta. Ne za hipertenziju, za dijabet i sve ostalo, nego da osposobimo te ljude da zaista mogu da završe 90% posla, jer mogu. Treba ih obučiti da rade i to je ono na čemu ćemo raditi narednih godina. Da urade ultrazvuk. Danas imate rengen u jednom koferu. Što možda napravi jedan snimak? Nema zračenja. Nema. To je toliko minimalno da treba napravite 2,5 miliona ekspozicija. Pa ko će to da napravi? U svom životu neće niko napraviti. Da biste se ozračili. Znači, možete na poljani da napravite snimak. Danas iz kapi krvi možete 20 analiza da uradite. EKG mora da zna svaki lekar opšte prakse. Defibrilator, reanimaciju. To je ono što oni moraju da znaju. I naravno, kada vi jednom, drugi put, treći put pomognete svom pacijentu, on će slušati samo vas.
A onda će taj lekar opšte prakse biti i kontrolor specijaliste. Poslaće mi pacijenta, ja ću ga vratiti oduzetom. Ajde, jednom desilo se. Poslaće mi ponovo. I ja ga opet vratim oduzetom. E, Boga mi, ne verujem da će mi poslati treći put, nego će tražiti drugog neurohirurga. I to je tako. Da, ko će... Digitalizacija, znači povezivanje elektronsko. Vi kad kažete lekar opšte prakse, da li mi treba da vratimo poverenje u dobre lekare opšte prakse ili nemamo dobre lekare opšte prakse? Imamo mi odlične lekare opšte prakse. Ja ću sad da potpišem da svaki lekar opšte prakse bolje zna interakciju lekova nego bilo ko od nas specijalista. 100%, jer on gleda šta se dešava s pacijentom. On čita. Milica Urošević, koja je doktorka mojih roditelja, pokojne majke i sada tate, ja mogu da pričam šta hoću. Ako Milica nije rekla, ma doviđenje. Tako poštovanje. E, tako je, nemaš ti pojma. Milica je rekla ovako i to je prava stvar. Jer je Milica u pravu, obzirom da se radi o bolestima kojima se ja ne bavim. Tako da moramo vratiti to poverenje u medicinu zasnovanu na dokazima. A kako ćemo zasnivati na dokazima? Pa opet dolazi statistika i matematika. Uvek radi na kraju. Nastavila su deca da idu u školu, iako se pričalo o tome da će možda da se odloži polazak, odnosno povratak u školu zbog gripa. Kakva je sada situacija sa gripom i virusima? Pa mislim da je situacija pod kontrolom. U Batutu je radila cele prošle nedelje jedna vrlo ozbiljna ekipa epidemiologa i na osnovu analiza koju su oni napravili, dali su predlog Ministarstvu zdravlja, ja sam to podržala, da nema razloga da se odlaže polazak u školu. Mislim da je najveći udar bio sad decembar-januar. Sad polako, sad vidjet ćemo, hladno, sećate se kako je bilo, nekad kažu hladno je, pa kad bude toplo za COVID je bilo, bit će super, pa kad je došlo toplo vreme, ono je još gore. Tako da pratit ćemo. Znači, pratit ćemo i na osnovu epidemiološke analize, na osnovu brojki ćemo donositi odluke u narednom periodu. Da, mnogo vam hvala na gostovanju i mi ćemo pratiti i čekamo, dakle, sve izveštaje. Mogu samo nešto da kažem, jednu lepu stvar. Napravili smo analizu broja pobačaja u Srbiji za poslednjih 20 godina. Sa 29.000, skoro 30.000 pobačaja 2003. godine, broj je spao na 11.000 2022. godine. Tako da ja se nadam da pre svega postoji dobra prevencija neželjene trudnoće, što je daleko bolje za žene nego da idu na pobačaje iz bilo kog razloga. Naravno, uvijek će biti medicinski indikovanih pobačaja, onda kada je ugrožen život majke, onda kada je plod jasno oštećen i tako dalje, ali ovo sada govorimo o namernim prekidima trudnoće. I s druge strane, moja molba mladim ženama, mladim parovima, deco, deca se prave između 20. i 35. godine života. Dajte, venčavajte se, pa razvedite se, posle bit ćete roditelji svoje deci. Ali najzdravija deca se rađaju u tom periodu. Sad ste dali savete na koje imam amandmane, a znam da žurite. Nema problema, ali zaista jeste tako. Pa dobro, znam. To je nekakva fiziologija koja jednostavno tako postoji. Ne kažem, postoji i trudnoće kasnije i rodi se i zdravo dete i bude zdravo dete i tako dalje. Sve okej, ali vidite da se ta granica pomera. Pa u krajnjoj liniji i država pomaže sve starije i starije trudnice, odnosno omogućava veštačke oplodnje u starijem dobu zato što se ta granica prosto pomerila. Ja se slažem, ali je najzdravije da se deca rađe između 20 i 35. godine života. Jel se i dalje vodi starija prvorotka posle 30. Posle 35. ja mislim sad. A sad je već posle 35. Pa da, ali treba zaista. I zbog svog zdravlja, i zbog zdravlja dece, i zbog zdravlja porodice. Znate, ljudi kad su mladi, oni se prilagode nekako tim obavezama koje imaju deca. Ja možda nisam kompetentan da o tome pričam, ali onako fiziološki, medicinski i ljudski, mislim da je to pravo vreme kada treba zasnivati porodicu. Mnogo hvala profesorka na gostovanju i hvala vam što ste došli u Uremek.